pokušao naš posao na završite borba i dolaze kao meni šofi borište. Kao što ima sad ja pričaš s njim, ono, pa što da ne pričam, da ne razumijem. Pa tako je. Zašto? Objasni čovjeku, možda on pogrešio, možda smo mi pogrešili. Pa dobro, da, to treba gledati u smislu napretka, bolje, ono. Znaš, kad pogrešiš jebi ga i vin. Ma svi pogrešimo jebi ga. Mislim, ne mogu čovjeku. Hvala vešaj. Uuuu! Nije bilo namjerno. Jeste, znaš, nemam taj problem da kažem, jeste, izvini. Pa nemam nijedno, za jedan, za jedan. Okej, šta je radno? Ali, znaš što je problem, ti moraš u doliću sekundi doneseš ovdje. Neki put, koliko puta kažem jebote, pa nisam bio pravo. Mogao sam i ovako, ali to je sekund moment, ti moraš... To ti je koji je ovo sad, ova situacija, na primjer, isto s ovim. Ti si tako odlučila i jebila. A da. Da onaj da, go, onaj lopta nije prešla, jeste prešla. Da, možda uđe. Da, treba odluku donijeti. Jel da si sad svježi? Sad si freš nakon ove mandarinove. Čudo to. Ja ne, da pošli da deluje. Pa da, super, ovo njih dva mijenja, svako napravi dva. Kao da jedem koru od mandarine, znači tako mi je ukus ono, znači... Da, i onda dođe ono slatko,